sad imamo veliki kolekcije. Ne, ne, evo ti ove sve enciklopedije, ali... Prozno minijature, ja mislim, to možda ne. Ne, imamo tu. Ne, tu imamo. Ne, na ovu minijature. Ali evo ti. Dobar, ne stavimo baš. Ne, ne, enciklopedije, ovo bit će jezik koji imamo mnogo. Ovo je srpske knjižene. Da, ove nema je sad. Ja ovim, ovim. Isto, to je za nas to neaktualno. Evo, da? Lektira, ne, ovo je sve neaktualno. Srpska brigada, neaktualno. Ne znam šta je nadica, no... Deče su tu bile koliko pamtim. Tamo je lektira i potrovi se, zvonici, to ne. Те су те книги не су ни по занимање, зато су они и се шува. Ова сега ни више и немамо. Ја само су све прочитала. Ајде, Надице, смрзу. Су је за референцу и филозофија, и тоа се чува, и тоа је добро. Одлично. Тоа је добро.